Спонзор вести премијер такси више од taksija. U Srbiji je u posljednja 24 sata testirano 15.697 ljudi, a koronavirus je potvrđen kod njih 6.557. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 56 ljudi. Od početka epidemije u Srbiji je od posledica zaraze preminulo 2005 osoba. Na bolničkom lečenju je 8209 pacijenata, a na respiratorima njih 283. Stručnjaci upozoravaju da je epidemiološka situacija u Srbiji teška i neizvesna, a da je broj hospitalizovanih sve veći. U protekla 24 časa na COVID-odeljenjima Čačanske bolnice preminulo je šest pacijenaca, svi iz Čačka, petoro pozitivno na testu, a jedan negativan. Najstariji pacijent bio je 1942. a najmlađi 1965. godište. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada su preminule 93 osobe, od kojih je 65 iz Čačka. Na COVID-udeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak trenutno su hospitalizovana 194 pacijenta. U respiratornom centru smeštano je 15, od kojih je 6 na respiratorima. Bolnički kapaciteti apsolutno su dovedeni do maksimuma, rekao je juče na konferenciji direktor ove zdravstvene ustanove dr. Miroslav Sretenović. Za sada jedino rasterećenje bolnice može da predstavlja samo plava hala. Nadam se da nećemo uopšte morati u tome da razmišljamo, ali nisam siguran da ćemo to izveći. Pokušat ćemo da, da, da nam plava hala bude ono ventil što stavno pričamo, da tu nekako pokušamo da pravimo bar privremeno dok se ovamo ne slobode dok se ne otpuste pacijenti koji su već na bolničkom lečenju. Neki, neku treću varijantu nemamo. U protekla 24 časa primljeno je 20 pacijenata, otpušteno 26, a tri su prebačena u plavu halu. Tokom protekla 24 časa u prijemno trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije zabelažen je 281 pregled, od čega je 137 prvih. Vrlo teža negde između prijema i otpusta se još uvek na jedvite jade održava. Od plava hala nam značajno pomaže jer jer sad možemo da neke pacijente koji su da kažem pogodni da da budu prvo primljeni u plavu halu i to smo prinuđeni da radimo. Pokušaćemo da napravimo veći otpus pacijenata. Međutim sa velikim dnevnim prilivom novih pacijenata zaista je teško praviti to ravno tešu. Ono čemu su se lokalni stručnjaci nadali da će se Čačanska bolnica rasteretiti kada se otvori bolnica u Batajnici, jer će tamo moći da se prebacuju pacijenti, još uvek se ne dešava. Još uvek nemamo nikakvu instrukciju niti, niti upustvo da bi smo eventualno mi naše pacijente mogli slati u bilo koju tercijarnu stranu. Od poslatih uzoraka testova sa teritorije Moravičkog okruga stiglo je 411 rezultata. Od toga se u Čačku beleži novih 58 pozitivnih, u Lučanima 31, Gornji Milanovcu 36, a u Ivanjici 20 pozitivnih. Direktor infektivne klinike Kliničkog centra Srbije Goran Stevanović izjavio je da broj pregleda u prijemno trijažnim centrima ne opada, kao ni broj prijema, te da zabrinjava trend da u poslednje vreme dolaze pacijenti sa ozbiljnim i težim kliničkim slikama koji su nekoliko dana pokušavali da se leče kod kuće. Od marta pozivamo da se ova bolest ne leči samostalno u kućnim uslovima, bez konsultacija sa lekarima u COVID sistemu, apelovao je Goran Stevanović nakon sastanka ministra zdravlja sa direktorima COVID bolnica. Istakao je da je očigledno da neki još ne vide da je ogroman broj obolelih pozitivnih, da se bolnički kapaciteti permanentno pune, a da je broj pacijenata na intenzivnoj nezi sa teškim kliničkim slikama sve veći. Zato je, kaže, ponovo razmatrana mogućnost da se, bez obzira na početak rada, COVID bolnicu u Batajnici još racionalnije iskoriste kapaciteti. Tako će svi pacijenti koji su u bolnicama, koji su u fazi oporavka i nije im potrebna više kisonička potpora, razmeštati ustanove gde nema centralnog snabdevanja kisonikom, da bi se kisonička mesta obezbedila za pacijente sa težom kliničkom slikom. Stevanović je apelovao na sve da poštuju epidemiološke mere, nošenja maski, držanja distance jer je to ističe jedino što sada može da pomogne. Direktor kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović, dr. Vladimir Đukić ukazao je da je zdravstveni sistem prenapregnut i apelovao na građane da veruju lekarima jer ih oni neće otpuštati ni dan ranije ni posle onoga što bude potrebno. Đukić je nakon sastanka direktora COVID bolnica sa ministrom zdravlja preneo da se u kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović trenutno nalazi 360 COVID pacijenata, od kojih skoro 90 na intenzivnoj nezi. Istakao je da kapaciteti nisu bili nikada popunjeniji nego sada. Bolnica u Batajnici, prema njegovim rečima, relaksirala je čitavu percepciju kapaciteta u zdravstvu ali i bit će i ona nedovoljna jer je u dva i po dana popunjena sa 320 pacijenata. Ostali delovi zdravstvenog sistema su prenapregnuti. Situacija zahteva neozbiljnost, već potpuno objektivno sagledavanje pacijenata, istakao je Đukić. Ukazao je da će svi kojima je zaista potrebno lečenje u bolnici biti zbrinuti, a da ostali koji pokušavaju da prečicom dođu do polničkog kreveta moraju biti svesni da željom da ostanu dan duže nekoga lišavaju da bude kvalitetno lečen. Apelujem da svi imaju poverenje u lekare, da neće biti otpušteni ni dan ranije, ani posle nego što to zahteva njihovo zdravstveno stanje, poručio je Đukić. Grad Čačak poziva sve građane kao i stručnu javnost da se upoznaju sa nacrtom planiranih investicija grada Čačka za 2021. godinu i daju svoje predloge i sugestije. Svi zainteresovani za javnu raspravu mogu preuzeti nacrt planiranih investicija za 2021. na zvaničnom sajtu grada Čačka. Predlozi i sugestije dostavljaju se putem elektronske pošte na adresu budzet2021@chačak.org.rs ili pisanim putem dostavom gradskoj upravi za financije grada Čačka na Šalter broj 11, Pisarnice grada Čačka ili putem pošte. Na sastanku koji će biti održan 17. decembra u 9 časova u sali gradskog veća biće razmotreni dostavljeni predlozi i sugestije tokom javnog uvida. Sastanku mogu da prisustuju građani i predstavnici pravnih lica koji su podneli predloge i sugestije u toku trajanja javnog uvida ukoliko su svoje učešće prijavili putem elektronske pošte ili pisanim putem ličnom dostavom ili poštom najkasnije do 17. decembra do 8.00. Po okončanju javne rasprave, nadležni u lokalnoj samupravi će analizirati sve predloge i sugesti učesnika u javnoj raspravi i na osnovu toga sačiniti izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi koji će biti objavljen na internet stranici grada Čačka u roku od 24 časa od dana okončanja javne rasprave. Od 1. januara sledeće godine penzije će biti veće za 5,9% na osnovu švajcarske formule, naveo je za RTS ministar financija Siniša Mali. Dodao je da će biti i povećanja plata u javnom sektoru. Ističe da će od 1. januara plate povećane za 5% dobiti medicinski radnici, dok će ostali zaposleni u javnom sektoru dobiti 3,5%, a ostalih 1,5% povećanja dobit će od 1. aprila. Mali je potvrdio da će vojnici, pored toga, dobiti dodatno povećanje do 10 odsto. Dodaje da su u budžetu za narednu godinu planirana i izdvajanja za kapitalne javne investicije od 330 milijardi dinara, jer se, kako kaže, pokazalo da kada država ulaže u autoputeve, železnicu, industrijske parkove, mostove, da se na taj način postiču i privatne investicije. Dakle, sve te javne investicije postiču i privatne. Novi autoputevi sa jedne strane postiču rast ekonomije, zapošljavaju se ljudi, a sa druge strane postiču privatni investitore. Mi zato u narednoj godini imamo preko 330 milijardi dinara izdvojenih samo za kapitalne investicije, objašnjava Mali. Na spisku tih investicija nalaze se na vodioni izgradnja Moravskog koridora, autoput Preljina-Požega. Ističe da će ukupna pomoć države privredi i građanima od početka krize izazvane pandemijom COVID-19 iznositi preko 700 milijardi dinara, odnosno preko 6 milijardi evra. Od ove jeseni agronomi 22 savjetodavne stručne službe analizu zemljišta rade i pomoću mobilne aplikacije Ministarstva poljoprivrede. Koordinate i broj parcele sa koje uzorkuju zemljište odmah sa njive šalju u bazu podataka prenosi RTS. Posle skidanja useva pre dubokog oranja zemljište se uzorkuje za agrohemijsku analizu. Na hektaru uzorak za analizu agronomi uzimaju sa 25 mesta, a pomoću mobilne aplikacije određuju koordinate parcele i podatke odmah šalju u bazu. Izlaskom na teren na osnovu te mobilne aplikacije ulazimo u broj parcele, odnosno najpre na mestu gde se nalazimo, selo, zatim broj parcele i dobijamo tačno lokaciju na kojoj se parcela nalazi. To dalje odmah ide u sistem, objašnjava Svetlana Zlatarić iz Poljoprivredne stručne službe iz Šapca. Stručnjaci ističu da upotreba mineralnog džubriva na osnovu analize znatno smanjuje troškove proizvodnje i povećava prinost. Pošto se na pamet radi džubljenje gde imamo unošenja i nepredviđenih i neadekvatnih džubriva, tako da je to jedna od mera gde se najviše utiče na smanjenje troškova gazdinstvu, samim tim i na popravku na nekim parcelama koje su uglavnom na ovom delu kisele, pa se tu dobija preporuka na osnovu te kiselosti, pH vrednosti i koliko treba uneti krečnjaka, odnosno saturacijonog mulja, naglašava Zlatarić. Registrovana poljoprivredna gazdinstva kvaliteto ranica besplatno mogu proveriti za najviše tri parcele. Analiza zemljišta preporučuje se svake četiri godine. Pored novogodišnje humanitarne akcije Osmeh na dar, koja se sprovodi u saradnji sa Studenskom humanitarnom organizacijom, kako bi se napravili novogodišnji paketići za decu iz socijalno ugroženih porodica na teritoriji grada Čačka, Kancelarija za mlade Čačak organizuje i akciju zajedno za dečije osmehe. Fondacija Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Čačka i zvaničnim glasilom Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce pokreće ovu humanitarnu akciju kako bi se prikupio materijal za pravljanje paketića za decu iz najsiromašnijih porodica na teritoriji Srbije, ali sa posebnim akcentom na Mališane, na Kosovu i Metohiji kao i u Republici Srpskoj. Pored toga, akcija ove godine ima za cilj da se pošalje 100.000 SMS poruka na broj fondacije 4334, a sva prikupljena sredstva biće iskorišćena za podizanje i obnovu kuća ugroženim porodicama na Kosovu i Metohiji i Republici Srpskoj, a koje imaju više dece. Sva sredstva koja se budu prikupila do 1. februara putem SMS broja, ali i donacije koje budu prispele na račun fondacije, bit će iskorišćenje u cilju ostvarenja ove akcije. Posebna pažnja posvećuje se deci na Kosovo i Metohiji. Oni su diskretni heroji našeg vremena i ovom akcijom želimo da im pokažemo da cenimo njihovu žrtvu i da ćemo učiniti sve što je u našoj moći da im omogućimo koliko je to moguće normalno odrastanje i ostvarenje njihovih želja navode u kancelariji za mlade Čačak. Skijališta Srbije kao odgovor na javno preduzeće izuzetno vodi računa o zdravlju i bezbednosti korisnika. Obavezne epidemiološke mere koje su propisane na nivou države važi i za skijališta, navodi se u saopštenju ove ustanove. Skijaši su u obavezi da nose zaštitne maske, da nose rukavice i da drže propisano rastojanje. 607. žičara na kopalniku koja je trenutnu funkciju u normalnim uslovima u korpi prevozi po šest skijaša, što je redukovano tako da je sada propisano da sedaju samo po tri. Postavljeni su razvodnici koji onemogućavaju skijašima da priđu jedni drugima, pa se na taj način obezbeđuje dodatna fizička distanca. Sama dužina skija je već obezbeđuje, ali smo uveli dodatne mere opreza kako bi skijaši bili na bezbednoj udaljenosti. Redari skijališta Srbije su dužni da kontrolišu pridržavanje mera i da upozoravaju sve skijaše koji krše pravila. U svakom momentu se prati broj skijaša, koliko ih je u redu, da li svi nose maske i stoje na propisanoj razdaljini. Svi koji se ne budu pridržavali mera će biti udaljeni iz reda i neće moći da se ukrcaju na žičaru, stoji dalje u saopštenju. Oni pravi iskusni skijaši koji su jedva dočekali prvo skijanje u novoj sezoni su poštovali mere i bili zaista odgovorni. Zaticali smo i neke koji su se oglušili na propisana pravila pravila i zato apelujemo na sve korisnike da budu odgovorni prema sebi i drugima, da koriste zaštitnu opremu, da obavezno nose bandane i rukavice i ono što je najvažnije da drže odstojanje i slušaju redare koji su tu da obezbede red i sigurno skijanje za sve skijaše i bordere. Veoma je važno da svi poštuju pravila kako bismo iz ove cele situacije u kojoj se svi zajedno nalazimo izašli kao pobednici, zdravi i sigurni i kako bismo tokom cele zime mogli bezbedno da uživamo u skijanju. Još jednom napominjemo da je skijanje kao individualni sport trenutno najbezbednija aktivnost koja se odvija na otvorenom i da ćemo biti još bezbedniji ukoliko poštojemo propisane epidemiološke mere, piše u saopštenju Skijališta Srbije. Sponzor vremenske prognoze. Premijer taksi. Više od taksija. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, utorak umereno oblačno i suvo, vetar slab i umeren. Najniža temperatura u Čačku 3 stepena, a najviša dnevna 9 stepeni. Krajem dana i tokom noći jače na oblačenje sa kišom sa jugozapada. U sredu oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa slabim snegom. Tokom čitavog perioda česta na oblačenja sa kišom na planinama sa slabim snegom. Do nedelje vetar umeren jugoistočni, zatim u skretanju na severozapadni. Dnevna temperatura u granicama proseka za drugu dekadu decembra. Super korpa svaki dan. Triolada i Capri torta 936 dinara po komadu. Euro cream i blok tabla 39.90. C. mlevena kafa 200 g 169. Prašak Merix više vrsta 379.90 povoljno, domaće blizu. Vaš MD Product Plus. Škoda Octavia. Škoda. Simply Clever. Uživajte u sitnicama koje donose radost. Slavite svaki dan kao praznik. Poklonite ljubav jedni drugima. A mi vam u svim posalonima poklanjamo sjajne gotovinske popuste na sav nameštaj do kraja decembra. Iz naše kuće, za vaš najudobniji dom. S ljubavlju, Simpo.